A prvi zadatak nam je na I3. Gdje to otprilike? Evo ti, evo mapa, brate. Aha, dobro. Pitajte komandira. Ima ispred, tu je u rovu ono. Gdje je Ugi? Mislim da možeš prići. Sam sad ubio oko da. E, čuješ? Mislim da možeš prići još. Samo ga treba ga pokrivati. Bro. Bravo. A danas već jedno peti kill bomb. E, ajmo zauzeti to. Taj prvi deo rovova do puta. Nema vrata ovdje, pa ne čunje leđi. Čuješ? Ajmo zauzeti ove prve rovove. Pogođen! Pas, stan. E, tu iza živice, brate. Tu iza živice ih ima još. Ima ih sigurno još. Da. Gdje? Ček sam da vidim gdje. Tu sam kretan na jedan dolazan odavde. Sam da vidim gdje je ovaj. Tu kroz te rupe ćeš vidjeti tamo na 12. Ček. Eno ga. Ovo sam ja čuo odavde ovaj pogodio. Da, fio si čuo. Da. Brate, znaš kroz šta sam provukao sada? Gledo. Kroz šta je prošlo? Ima još jedan? Ima još, to je rovni. Ja vidim lika, Sakris. Šta sad, mali se bogu ili šta? Da. Pa brate, ne znam gdje da trčimo. Samo da ne baci kod nas. Samo da padne i ne pukne. Nije kod nas palo. Dobro je. Seksi! Tvojih 11. Čuješ? Vi koji hitel je uskakli? Ha? Vi koji hitel je uskakli? Pogodio sam ga sniperom, brad. Neđi, ja ću držati rovo. Pogođen! Pogođen! Vod jedan ovdje, ej! Vod jedan! Vod jedan, moje levo, vod dva, moje desno. Imate novi zadatak, niko ne čuje, ne sluša, treba da krenete što... 10, to ti je livada ova gore, desno. Pored dalekovode sad prođemo, ispod jednog dalekovoda, drugog dalekovoda, aj, ko zna samo da mi je. Znam ja. Tu je tu gore, sad mi krećemo odavde. Aj, odmah je G10. Jel krećemo odmah ili... Svi vod jedan ovdje, ljudi! Krećemo tu, on ulazi u obeleženu zonu, onu žutu,
mućkaš onu hemiju bure, mi čuvamo 45 minuta poziciju. Može. To je zadatak. Važi. Pogođen! Da je ruku. Pazi, pazi, pazi. Ne znam, pao je. Pogođen!